svoju priliku da nešto urade dobro za Beograđane su imali u prošlom sazivu kada smo ponudili besplatne vrtiće, besplatne udžbenike za sve naše školarce, kada smo ponudili vaučere za svu decu. Gospodin Pavlović zajedno sa Dobricom Veselinovićem bio je protiv tih odluka. Pa je sad malo licemerno da nam oni drže neke politike. Politike su različite, sigurno da su oko ovoga, ovo nije politika. Dozvolite, ne možemo oko ovoga da imamo... Ja ne dozvoljavam da Beograđani ispaštaju ili da delimo građane po tome da li deca i moraju da imaju besplatan vrtić ili ne. Dozvolite da tu oko toga politike nema. Dobro. Kampanju za ove lokalne izbore obeležile su velike nacionalne teme i utisak je da ste vi iz vlasti diktirali to. Da li je to da biste nekako pobegli od lokalnih tema ili su prosto okolnosti bile takve da su se te teme same nametale zbog događaja koje smo imali? Izvinite, ovo prvo pitanje mi je jako neumesno. Kako možemo mi da diktiramo da li će da se izglasava rezolucija o Srebrenici u Ujedinjenim nacijama, da li će takozvano Kosovo da se primi u Savet Evrope. Mislim da je degute ovo što ste naveli kao prvo potencijalno pitanje. Naravno da mi to nismo diktirali. Kada je situacija takva da se borite za svoju zemlju, kada se borite za budućnost i generacije koje tek dolaze, naravno da lokalne teme padaju u drugi plan. Dozvolite da nam je preče bilo i predsedniku Aleksandru Vučiću da se izbori za nacionalne interese, da se izbori za to da ne padne ljaga ne samo na nas danas, već i na generacije koje će tek doći, koji će tek biti i živeti u našoj zemlji, da ne padne ta ljaga da smo genocidan narod. I to je suštinska razlika između politike i liste Aleksandar Vučić Beograd sutra i većine lista opozicionih koji se nalaze na listiću 2. juna, ali suštinska je razlika između naše liste i liste Biram borbu koju predstavlja Miloš Pavlović. I to ću vam pokazati jednim primjerom. Ja sam poneo ovde jedan poklon za gospodina Dobricu Veselinovića. Nadam se da će mu gospodin Miloš Pavlović ovo uručiti. Ovo je majica na kojoj piše mi nismo genocidan narod sa najlepšom zastavom na svetu. Ovu majicu sa ponosom mogu da nose svi kandidati i nose svi kandidati sa liste Beograd sutra. Jer mi se za ovo borimo i za ovo se borio predsednik Aleksandar Vučić. Dozvolite mi samo. Odlično si. A gospodin Miloš Pavlović ovu majicu ne može da obuče i ne sme iz prostog razloga što mu nosilac liste Natalija Stojmenović, što mu kandidat za gradonačelnika Dobrica Veselinović, kao i 2/3 liste, smatra da je u Srebrenici počinjen genocid, a da su Srbi genocidan narod. Ako to nije tako, gospodine Pavloviću, ja mogu ovo i vama da poklonim, pa vi ovo ubucite, ali samo ne znam kako ćete dva dana pred izbore... Ne želite da primite ovaj poklon? Nemojte te fore, nemojte te fore. Mislim da je ovo suštinska razlika između politike... Pa ako je neko uradio više na nezavisnosti Kosova, to je vaš predsednik Aleksandar Vučić. I politike Miloša Pavlovića, Dobrice Veselinovića i svih ostalih koji žele... Izvinite, koji žele... Ajde završite. Ajde, molim vas, samo malo pristojnosti, nemojte se nervirati. Ajde završite. Dakle, to je suštinska razlika i zašto su lokalne teme pale u drugi plan. Zato što se ovde ne radi samo o novom parkiću, novoj školi i novom vrtiću. Ovde se radi o budućnosti ne Beograda, već Srbije.